U okviru zvanične posete Kikindi, predstavnika delegacije Evropske unije, predstavnika Ministarstva zdravlja i Agencije Ujedinjenih nacija, delegacija je najpre posetila prihvatni centar gde je smešteno oko 140 migranata. Tokom posljednjih nekoliko meseci prihvatni centar je u velikoj meri renoviran i poboljšani su uslovi smeštaja i života, sagrađeni su dečije igralište i ograda oko centra, kao i osvetljenje i videonadzor. Također trpezarija i kuhinja su potpuno renovirane, a vrednost svih pomenutih radova iznosi oko 184.000 eura. Istaknuto je da centar za migrante funkcioniše uspešno zahvaljujući upravo sredstvima Evropske unije, ali i zaslugom lokalnih upravljačkih snaga. Mogli smo danas da vidimo da ono što jeste donacija Evropske unije jeste jedna veoma značajna stvar što se tiče samog grada. Pre svega ona se odnosi na poboljšanje kvaliteta života migranata koji su u ovom trenutku prisutni u samom migrantskom centru, i to je nešto što je značajno iz razloga što je drastično poboljšalo sam kvalitet koji je veoma važan za njihovo svakodnevni život. Naime, radi se o rekonstrukciji, izgradnji nove kuhinje, trpezarije i svega onoga što čini taj deo prostora i koji je, da kažemo, u svakodnevnom korišćenju. Generalno imamo danas jedan bogat dan na kome ćemo na jedan praktičan način pokazati kako se realizuju svi oni projekti koji su od vitalne važnosti za građane Kikinde. Dakle, kad kažem građane Kikinde, mislim na sve građane koji su stalno nastanjeni u Kikindi, kao i evo sada članove migrantskog centra. EU podržava Srbiju u njenim naporima da obezbedi adekvatne usluge od početka povećanog priliva migranata. Sa skoro 100 miliona evra, Evropska unija je najveći donator koji između ostalog podržava funkcionisanje prihvatnih centara, rad osoblja, ishranu i zaštitu migranata, kao i zdravstvenu negu i školovanje. Očigledno je da se situacija sada promenila. Humanitarna kriza je prešla u dugoročno stanje koje zahteva dugotrajnija rešenja. Uzimajući u obzir i kontekst pridruživanja Srbije Evropskoj uniji, EU pomaže lokalnim zajednicama da unaprede kapacitete za pružanje potrebnih usluga, kao što su zdravstvene, komunalne i obrazovne usluge, i to za dobrobit ne samo migranata, već i cele lokalne zajednice. Mogu ovim putem da se zahvalim svim predstavnicima Evropske unije, Ujedinjenih nacija, svim međunarodnim organizacijama koje su bile veoma operativne na terenu i na neki način su svojim donacijama i izvršile ono što su na neki način i obećali. Komesar za izbeglice Republike Srbije Vladimir Cucić istakao je da je prihvatni centar u Kikindi primjer dobre saradnje i sinergije lokalne zajednice, državnih institucija i delegacije Evropske unije. Mi tu imamo još nekoliko problema, pre svega to je problem onaj koji je isti za sve ljude koji žive u Kikindi, uključujući i nas, to je problem pijaće vode, to je problem otpadnih voda, samim tim imamo još da pojačamo malo struju i to je otprilike sve što može da bude problem. Kao što vidite, ništa ni veći, i dobro je da nema ni većih ni značajnih problema od svih onih koji imaju naše komšije u Banatskoj Topoli ili u Kikindi ili u Bašaidu ili gde god da su. Mi smo tu, bit ćemo tu još jedno vreme, koliko dugo će to biti, to opet nije nešto o čemu treba pitati Srbiju, ali nadamo se i trudimo se da ćemo biti za sve ovo vreme, dok smo ovde, dobre komšije, dobri sugrađani, uključivši od najmanjeg deteta pa do najstarijeg ovde u centru. Pomoćnik ministra zdravlja istakla je važnost dostupnosti zdravstvene zaštite za migrante.
Ministarstvo zdravlja, povodeći se principima jednake dostupnosti zdravstvene zaštite svim stanovnicima Republike Srbije, isti princip primenilo i na dostupnost zdravstvene zaštite migrantskoj populaciji i nadamo se da ta saradnja bude, odnosno da taj princip bude poštovan u svakom na svakom punktu i u svakom trenutku i na zadovoljstvo i nas i partnera koji učestvuju zajedno u projektima sa nama. Evropska unija ostvaruje programe podrške u saradnji sa Agencijom Ujedinjenih nacija. Uskoro za neki dan će stići jedno vozilo za javno komunalno preduzeće, oprema za laboratoriju, ambulantno vozilo. I to je sve ona konkretna podrška koju je Evropska unija kroz Ujedinjene nacije ovdje pružila i nastavit će da pruža u narednom periodu. U okviru podrške Evropske unije upravljanju migracijama u Republici Srbiji, Domu zdravlja Kikinda uručeno je specijalizovano medicinsko vozilo vredno 21.000 evra koje će olakšati transport pacijenata, a samim tim i migranata smeštenih u Kikindi od Doma zdravlja ka ustanovama višeg nivoa zdravstvene zaštite. Pored samog vozila, Evropska unija finansira i zarade dvoje zaposlenih. Zavodu za javno zdravlje uručen je mikrobiološki analizator vredan 20.000 eura, koji će značajno unaprediti efikasnost rada u laboratoriji.